Svaka čast, Nedime. Danas baš ima svašta za jest. Evo, salata, makaroni, supa. Svaka čast. Baš ću se sad najesti. Joj, svaki dan jedemo ove konzerve. Barem da ima kruha, ali daleko je prodavca, ne da se meni ići. Barem da znam kuhat se bišta. Joj, Bože dragi, ne mogu više ovo nikako jesti. Ovdje iznijete ovo van smeće da ne smrdi u stan, bre. Ima jedna samo kesa, smrdi ko... Joj, otkud ovo volko smeće, oj bog, kako smrdi. Ali nekad, još 2-3 dana da se nakupi još, ne isplati se za ovo izlaz tvar. Oj bože. Tako, sve sam sude fino opro. Još moram veš složiti i gotovo za danas. Joj, šta je ovi suda? Al' ne da se to me sad prati. Opet ću to za 2-3 dana kad se još nakupi. Al' ne mi čiste čaše. Aj, pića iz ruke. Aj, didi vam šta jeste. Joj, pun prežide. Ne znam ni šta bi jeo. Ima baš svega. Šta ću? Ima išta jesti. Prazan frižider. Šta ću sad, Bože dragi. Opet moram biti gladan. Ne dam si ići prodavcu. E sad ćemo fino ove hlače složiti. Ovdje. Ovako. E tako. Sve je fino složeno. E tako. Juuu, šta je ove robe, ne znam i džet savi, ne da se mene voli slag. E, nek stoji ovdje ovako. Dobre, stoji. U redu. Napokon gotovo. Zadnja majica, malo sam se namučio, ali gotovo. Sad fino ovo složimo. Ooo, šta je ovoga veša za pregled? Sve izgužvan, šta ću obucat? Aj obuću ovo dukserce. To će se na meni ispregled. Ooo, jesi izgužvana. Ako ću ja to malo... Dobro, sad je malo već bolje, haj. Može proći. Tako, baš sam sad fino sve sredio, krevet sam namestio, soba je čista, sve sam usisao, sve super. Ooo, jes ova soba prljava. Ovdje ko da konji žive, bog te. Ovo se sve treba očistiti. Ali ne da se, meni to nikako. Ima ona tamo druga soba, ona je čista. Bit ću tamo dok se ona ne zaprlja. Ovo neka ovako sve. Fuj bog te.